Lazare, čestitam. Hvala. Sad ja moram da kažem sve ukupno, ovo je bio meč u kojem ste pokazali da ste daleko bolji i sad čekamo šta će da uradi Radnički Niš. Da, sad, hvala prvo na čestitkama, sad čekamo da vidimo šta će Moravac iz Mrštana da uradi sa Radničkim, ali ovo je pre svega zasluga svih mojih igrača i trenera Đoševa i Manića i želeo bih da se zahvalim mojim igračima koji su se borili svaka čast, ali u prvom poluvremenu smo imali previše šansi i nismo ih iskoristili. Ja se plašio od toga, kad se promaše brojne šanse, može dođe do... Sledi kazna. Da, ali, oni su vas napali jedno vreme, bez razloga ste se vratili. Da, da. Čini mi se da je bilo kod prvog gola kad smo mi postigli, kad je Apostolović lepo postigao gol, da su oni posle krenuli posle u ofanzivu. Posle toga jedno 15 minuta su vas imali. U ofanzivu su krenuli, ali smo postigli taj drugi gol. I rešili utakmicu, rešili pitanje pobjede. Sve čestitke. Hvala.